I pozdrav svima ljudi, danas ćemo malo igrati Minecraft. Ljudi, nastavljamo dalje sa Skyblockom. Vidite, to smo već u prošloj epizodi to uradili. I pa hajmo ljudi da se bacimo. Ja sam bacio neku teksturu. Ne tekstura ljudi ekstra. Pa hajmo dalje da krenemo. Ja sam htio danas ljudi moji da krenem ka onom ostrvu. Znači danas sam htio da krenem ka onom ostrvu. Pa hajmo da nakopam onako kamička. Ljudi, nakopat ćemo najviše jedno, pa 25 ćemo ljudi moji nakopati. Dobro, 22. Ma dvaj, brate, što mene ljudi nervira kad upada u lavu. 23. Napišite u komentare, vas nervira kada upada u lavu. Znači, napišite mi u komentare. Evo ga. Ljudi, moj skin je običan. Vidite kakav je nešto, ne znam šta se dešava, ali nema veze. Stisnut ćemo shift i hajmo da krenemo. Ljudi, istrošit ćemo sav ovaj kamen, tako da bi mogli što pre da stignemo do ostrva. I da ljudi, ono kada padne noć, ja ću da udarim neki kao kineski zid, kako još drugačije da kažem. Tako da, vidjet ćemo. Ako se sad stvori creeper na ostrvu, ja ne znam šta ću. Samo ljudi, da vidim da mi padnem ja odavde. Polako pada noć. Znači, ljudi moji, polako pada noć. Ali to može vrlo da bude zeznuto. Jer mogu da nam najdu creeperi, zombi i ti momci. Ajmo neći ovaj kamičak. Evo ga. Ahano, polako ka tamo. Samo da ja ne padnem. Ljudi, dobro, nisam pao. Noć pada. Tamo će sada se stvaraju. Ajmo ja brže da nakopam kamena pa da, ajde više kad će izrasti ovo ljudi moji, ja ne znam. Udarim ja neki tamo zid, da se ne zezam. Ljudi, da, i ovdje imamo zadatke. Kao što su da napravimo neke vune u svih boja, da napravimo 64 baklje i tako to. Znači, ako vi znate sva ta pravila, napišite mi u komentare, jer ja ne znam baš sva. Ja sam izgovorio samo 3 pitanja, 3 zadatka u stvari, jer ja ne znam sve zadatke. Ma gdje mi, nemoj me nervirati, bre, kamen. Za koliko da upadnem u lavu. Nećemo trčati, jer tad možemo da odgladnimo. Samo da vidim nešto da... Ma što nam je jedno? Ajde ljudi moji, izvinite što sam stavio na mirno. 12... Ma joj, prokleti kamen. Nemo... Lavo, samo da završim serijal. Mate likvidiram. Odavde. Dobro, nakupili smo 15 kamička. A hajmo sad mi da udarimo neki ovdje kao kineski zid. Da ne bi dolazi zombi. Dobro, mislim da nećemo zaproći. Da. Ljudi, ako mi uskoro poraste ovo drvo, ajmo da proširimo ostrvo, da. Sada ćemo proširiti ostrvo. Tako. Tap. Tap. Tako. Ajmo malo još kamen da nakopamo. Ima već 4 minuta, 5 sad će.
Izvinite ljudi ako se malko ne čuje ovo, a pojačat ću malo. Evo ga. Sad vjerujem da se čuje. Vidite ljudi kako mi upada. Vidite, ja ulazim džaba. O, sad nema sunca, a vamo sam sav mok. Izvinite ljudi zbog toga. Ako se čulo šta, ako nije, ekstra. Malo ću nakopanog kamena, 15 komada, neće on više, vidite. A dok ćeš više upadati tu, neću da psujem. Nikako, ljudi moji, neću psovati, nikad u klipovima, tako da. Nemojte svi da kažete da kopije na server. Jer ja njega, ljudi, uopšte način ne kopiram. Samo radim kako ja volim. Znači, ja njega ne kopiram uopšte. I tako. Ko što neki misle. Ali nemojte ljudi to misliti, molim vas. Znači, ja njega ne kopiram, ja samo volim da snimam ovako. Kao i svi ostali. Evo ljudi, za sad smo proširili map. Za sad je meni ekstra, jer imam prostora. Čekajte ljudi moji da napravim ja malo stikova, ali štapića da napravimo. A čekajte ljudi. Ajmo prvo malo da napravimo, da nakopamo kamena, da bih mogli da napravimo drugi kramp. Jer nas ovaj kramp mnogo seza. Mislim, nije da nas zeza, dobro on radi, ali moramo da napravimo drugi. 4, 5, ajmo 6. Ajde, kamenu. Ma daj! Edo, 6 komada. Ajmo sada da napravimo kramp. Ok ljudi, to je to što se tiče ove epizode, hvala što ste gledali, ne samo, izvinite puno, izvinite. Not so much. Ok ljudi, to je to što se tiče ove epizode, hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro.